traže od nas da se odreknemo sebe samih, traže da pogazimo vekovna prijateljstva, traže da priznamo lažnu državu Kosovo, traže da se odreknemo Republike Srpske, traže da se odreknemo sna da ćemo jednom, kao i svi drugi narodi u Evropi, biti jedinstven politički narod. Traže od nas da njihove sukobe uzmemo kao svoje. Traže da od vekovnih prijatelja napravimo nove neprijatelje. Traže da uvedemo sankcije Rusiji i da se odreknemo sebe. Traže sve ono što niti možemo, niti hoćemo da im damo. A samo jedno ne traže. Ne traže oprost za našu pobijenu decu. Ne traže oprost za godine agresije i bombardovanja. Ne traže oprost za zlo koje su nam naneli. Jer oni u smrti naše dete greh ne vide, ni svoje činjenje, ni svoje zločinstvo. Samo oprost od nas ne traže. Traže zaborav. Da zaboravimo šta nam je činjeno, pa da naša muka, naša nesreća, naša nevolja još jednom bude igračka i oružje u rukama velikih. Živela Srbija!